Ja sam Slavica Urošević, reditelj, kostimograf, scenograf, kompozitor kad zatreba i sve ostalo. Ne zato što ja baš toliko volim sve to da radim, nego zbog toga što nema ko drugi. Takav je sistem rada ovde kod nas. Deca mi puno pomažu u tome i moram da kažem da mi rad sa decom jako puno znači. Toliko toga se ovde desilo da kad me tako pitaš, kao opiše sad, kaže kako bi opi... ne znam. To nije nekakva sekcija. Mene ljudi pitaju kao, pa dobro, šta, to je šta? Išla ste na neku sekciju. Pa kao, nije to baš sekcija. Pa dobro, škola glume. Pa dobro, ali kao, nije to baš ni škola glume. Pa dobro, šta, kao, družili ste? Pa dobro, nismo se mi ni samo družili. Nekako je za sve ljude to samo nešto. To je dosta lično. Znači, to nema veze sa profesijom. Ta mala scena je jedan mnogo bitan deo mog života. Jednog dana ću možda čak shvatiti i da je najbitniji. Kako je skakanje, pevanje i letenje. Svako od nas ima neki zadatak na ovom svetu, tako. Pa čini mi se da je moj zadatak da na neki način ili otkrijem, ili pomognem ljudima da otkriju šta je to što najviše vole, šta mogu, i da im bar malo omogućim da to što žele mogu i realizuju. Slaja nije neka žena, ona je mnogo više od žene, ona je i muškarac, i kočijaš, i kamionđe, ona je i kokoška, i lisica, i mačka, i pas, i leptir, i devojčica, i sve, samo nije neka žena. Tada mi je bilo čudno kao klincu od, koliko, 18 godina, da postoji neko ko ima kao mnogo više godina od mene, a kao ponaša se kao ja. A to nekako nije ni rođak, to nije ni učitelj, nije ni poznanik, nije ni roditelj. Meni nekako pridev koji najviše ide uz nju široka žena, užasno široka, i ona nas je najviše učila toj širini u svakom smislu i u prihvatanju i samog života i umetnosti i pozorišta, religije, svega. Sve vreme je s tobom i kad imaš 2 godine i kad imaš 22 godine, sve vreme je s tobom onako brutalna, onako glasna, onako direktna, onako gurate, terate da daš više. I teška, i smešna, i uvek, kako god, interesantna. Ako joj pričaš nešto, ona te stvarno sluša. Čovjek osjeti u sebi poriv da nešto uradi, osjeti potrebu da realizuje neke svoje ideje. I mislim da je to najvažnije, da je to zapravo početni, onaj pravi impuls. Sve počelo. Ja kad sam došao u dom, mala scena kao ovo, kao scena i ovo u ovom obliku uopšte nije postojala, nego to nekako bila neka prostorija, kao neka kancelarija. Ja sam tu učestvovao, znam kad smo bili, evo prema ovaj ovde reflektor, to sam ja pravio. Onda je ova klupa je stajala onda ispod prvog, ja došao prvi put s mamom i tatom. I dođem ovde i Jovana Đurić me dovede, kao ej, ajde mi imamo neku audiciju, kao daj svrati ovo ono. Audiciju, nemam pojma o čemu se radi. Ne može ovo da bude ovde, Marko.
I onda smo mi naučili da, znači, ako je ovaj šešir ovde, a ovaj ovde, onda je koja je u materinu to predstavlja. Razumeš? I nešto mi je rekla kao viči pada kiša. I ako, što žena luda? Ja kao pada kiša, ona kao ma viči pada kiša. Ja kao pada kiša, i ona kao super prinesi. Ovo je moj prvi kofer iz moje prve predstave koje se zove Čvora. Prva predstava je bila u Cara Troja na kozje uši. Ja sam tu dobila jednu divnu ulogu koja se zvala Dvorska dama 2. Jer bile su tri dvorske dame, ja sam bila Dvorska dama 2, što je bilo mnogo bolje, nisam bila Dvorska dama 3. Dobila sam dve rečenice i moja mama i sestra dan danas pričaju kako sam ja te dve rečenice ponavljala i ponavljala i ponavljala i non stop na 1001 način. A te dve rečenice su bila, jedna je bila gle četki metle, a druga je bila otud priča glasno. Ja nemam pojma koji je kontekst bio, ali moja sestra danas kaže, jao kad se setim, a ona po ceo dan, gle četki metli, kao ja sam kao ono, ko papagaj to ponavljala, pa kao gle četki metle, gle četki metle. Kad smo igrali tu nesrećnu kafinu, premijera je bila ovde. I mi smo imali prva, neko otvaranje bilo songom, ono smo pevali. Odavno je to bilo, ko bi me znao. Ko bi tebe znao, kad mjesecom ima život odijao. Jadan je to život, povigaš i cepi. Sve strepiš i trneš, odnemoj njeće. Završi se taj song, mi nekako preguramo, treme, ne znamo šta ćemo. I pobegnemo iza, i ja izlazim prva, treba da krenem da pričam. Brljavim tekst. Gutan knedli, nema šanse da ću da progovorim ništa. I skratim nekako scenu i pobegnem. I samo čujemo ovde, mi čekamo iza i čujemo. Izvinite ljudi, klinci malo imaju tremu, prekidamo predstavu, sada ćemo ponovo. Sad, znači od tog slučajnog ulaska ovde i pada kiša, ja sam evo već 13 godina član drame Narodnog pozorišta u Beogradu, znači potpuno da mi je neko tad pričao, ja bih rekao ti si lud, a u stvari svi smo bili ludi, i Slaja i mi, i kad bi svi bili tako ludi, bilo bi tako. Ja sebe smatram rediteljem, ali zapravo se ja bavim pedagoškim radom na neki način, jer ipak počinjem sa decom, radim od neke 6-7 godine, pa oni ostanu do 18. sa mnom. Pokušavam da ih naučim da se bave ovim ako vole, znači ne zato što su ih natrali mami ili tata, nego ako oni negde osjećaju da je ovo način da se oni izraze. I pokušavam ih da ono što rade, rade pošteno, znači da ga urade najbolje što mogu, ne samo zbog publike i ne samo zato što ja to očekujem od njih, nego zbog sebe, prevashodno da sebe ne bi razočarali, jer je mnogo dobar osjećaj posle dobre premijere. To je zaista neponovljivo, ko to nije osjetio, ne zna o kojoj se emociji radi, ali mislim da oni zato i ostaju ovdje skoro 10 godina svi. Slaja je sjajan reditelj, znači pedagog, to niko ne postavlja pitanje i način na koji ona radi s decom i sve. I svi uglavnom govore o tome jer je to stvarno mnogo ređe, više ima dobrih reditelja nego onih koji znaju da rade sa decom. Ti uopšte ne primetiš kad uradiš neku mnogo dobru stvar s njom, jer ti ne razmišljaš o tome dok ona režira. Ti razmišljaš o tome šta ti treba da uradiš, kad završiš cijena da ideš pozadi što dublje da možeš da trabunješ da to ona ne čuje eventualno i to je to. Ali te kad kreš da razmišljaš o čemu, šta si sve uradio, znači kao,
sa 13 godina ti si kao razmišljao, igrao si Šekspira, igrao si, ne znam, Čehova, igrao si, mislim, ozbiljne stvari. Taj slajen, genijalni minimalizam koji je proizilazio u mnogome od toga što ovde nije bilo od čega da se naprave predstave. Sve smo, u svakoj predstavi igra isti sto, u svakoj predstavi igra iste tri stolice, sve to izgleda potpuno svedeno u to pojavnom smislu. Neki čak moji prijatelji posle koji sam upoznao i na akademiji sve dolazili su da gledaju neke slajne predstave i oni su mi gledali, ove žene jedan najboljih reditelja kao kod nas. Čak i kad nisu bile uspešne predstave, reže su bile uspešne. Ispostavilo se za svaki tekst, pa makar i najgora predstava ispala od toga, da je bio proročki. Uvek je moralo da se nađe neka replika koja bi oslikavala, ne znam, situaciju u zemlji, ili situaciju u Kragujevcu, ili su se, ne znam, ovde svađali neki, ili neko, ne, mislim, sad ne mogu ni da se setim primjera, ali znam da je tako bilo. Kad smo radili, to je već bilo stvarno strašno, tad je i štrihovan tekst, kad smo radili predstavu Zeko Zeko, dolazi do državnog udara u predstavi, u Srbiji ubijan je premijer, zavodi se vanredno stanje, znači, nije, nekako mislim da to nije bilo slučajno, da se za tako za par godina izdešavaju takve stvari. Što je uvek sve iz početka i što ti imaš priliku da se menjaš, da se ispravljaš i uvek imaš, svako veče imaš novu šansu. Ja stalno razmišljam o tome kad gledam kao neke ljude koji se bave ozbiljnim poslovima, lekara, i pomislim, Bože, čime se ja bavim, a dobijam pare za to. Ali ono što ima dramski studio, to jeste ta neka energija zajedništva i jednostavno ljubav prema pozorištu. Najčistija, najiskrenija ljubav prema pozorištu. Nekako to te toliko začara kad si tamo da... Ja ne znam kako su ljudi o nečem drugom, svaka im čast, kako su mogli o nečem drugom i da razmišljaju. Jer kad si tamo, stvarno misliš da je to ceo svet i treba da misliš da bi se bavio ovim poslom, treba da misliš da je to ceo svet. Gledali smo Buđenje proleća, bilo je još par nas ovdje i nismo se videli dugo. Ja onda sam sedala, gledala predstavu i mislim da je Milan imao taj poslednji monolog. I on je to toliko dobro uradio. Mislim, svi su dobri, ali taj monolog se nekako tako namestio u tom trenutku zato što ima mnogo veze sa nečim što sam ja osjećala ili tako. I onda smo sedeli iza i sećam se da je bila takva tišina. Znaš, kako se desi pozorište ovako. Ima taj upečatljiv, ne samo miris, nego i tu neku energiju kad uđete sa ovog sveta koji mi poznajemo, sa ove ulice, i onda uđete u potpuno neki nov svet. To je ta neka energija koja verovatno zadržava sve ove klince, i vas, i mene, i sve to. Ovo je soba u kojoj nastane pozorište dok kažeš keks. Oni se igraju. Igraju se da se ne igraju igre. Ako im pokažem da vidim njihovu igru, ja ću prekršiti pravila i oni će me kazniti. Moja braća, obe seli, srbi i sve. Prodata kaptus, poprovac.
Gluma i pozorište ne podrazumevaju samo crveni tepih, aplauze, buketi cveća, Oskare, nego jedan vrlo veliki rad na, da bi se do premijere i do uspeha došlo. Žute čizme u čizme džibaše! A glupo bi bilo pominjati te najveće nagrade koje smo osvojili, jer one su nagrade su nešto stvar trenutka, nešto što traje dan, dva, oduševiš se time, oduševiš se, zapravo to ti je neka vrsta satisfakcije, potvrda je da radiš dobro, u tom trenutku naravno, ne uopšte, zavisi od tog trenutka kakva je produkcija uopšte, pa si ti najbolji, ali već posle 2-3 dana počneš da razmišljaš o novim projektima, zapravo o novim stvarima, mislim šta se s tom nagradom, šta, da, mislim šta se s njom. Naravno da smo malo scenu uvijek čistili mi i onda u onom lomu, u garderobi, u svemu nikad nije bilo đubravnika i onda je ona skupljala đubre u diplome. I onda je tako, mi smo stalno pričali, Slavo, molim te, što to radi? Jedi, pusti me, a ja radim kako mi se radi. I ovo, ono, jednom je tako terala nas da idemo da nađemo neku diplomu, da spusti, da uzme neko đubre, da skupi. I onda smo mi tražili i donali smo i neku diplomu koju smo našli. Pošto sam ja uglavnom kostime donosio od kuće, jer ja mrzano me se preslačem ovdje, to se siguram s ljudima. I onda sam, kako se zove, uglavnom, znači, dolazio u kostimima na predstave. Sam ako se ne igrao neka epoha, tako nešto. Ali uglavnom... Epoha! Pa ne dnevnoj, čak i na mesečnoj bazi. To su ljudi koje kad vidiš, ti imaš neku vezu sa njima koja je neobjašnjiva drugim ljudima i koja je neraskidiva. Ima koliko vremena da prođe, to su neki ljudi kojima ja mogu da ispričam mnogo intimnije stvari nego nekim prijateljima koje vidim svakog dana. Prosto nijednog čoveka koga vidim iz tog dramskog studija s kime sam bio tamo, imam neki čudan osjećaj, imam neki lep osjećaj kada vidim te ljudi. Nije bitno ko je koliko talentovan za glumu ili nešto, to je bio skup ljudi neverovatnih. A naše druženja su bila i pre proba, i za vreme proba, i posle proba, i kad su se ovi stari odselili u Beograd po njihovim stanovima, sa njihovim društvom. Ovo, kao po ovim američkim filmovima, ova neka bratstva i sestrinstva, i meni to gledalo, bože, ko ludaci neki, s nekim pozdravima i nekim mantrama, a onda pomislim, pa čak i mi to verovatno negde imamo, samo nismo kao baš formalno to rešili dalje, nego kao mi to tako kad se sretnemo. Svi ćete prepoznati domce, po tome što smo timski igrači. Ja mislim da biti domac je biti timski igrač. Svi su obožavali domce, mada ja mislim da su oni nas gledali malo kao na neku sektu. Mislim, to isto mi se sad čini. Mislim da su neki vjerojatno bili malo ljubomorni na to što mi imamo. Na tu vrstu komunikacije, ali da, mislim smo mi za njih bili neki zabavni čudaci. Jesi li to ti? Kako si? Možeš li malo glasnije? Ne čujem! Možeš li malo glasnije? Kako si? Ostavi me na miru! Znaš li me? Jesi li to ti? Kako si? Ne čujem, ne čujem! Možeš li malo glasnije? Ostavi me na miru, ostavi! Kako si, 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 šta su mislili, pa misli, šta me briga šta su mislili, što nije bitno, misli, mi smo, nama je bilo lepo ovdje, znaš, to šta ti drugi, kaj misli. Tako da nas mnogo toga nije doticalo u onoj meri u kojoj možda neke drugi ljudi koji nisu imali tu vrstu skloništa
kao što smo mi ovde napravili na maloj sceni. Ja se trudim zajedno sa svojim klincima i oni mi zapravo puno pomažu u tome da jednostavno se distanciramo, da mi radimo svoje i da živimo u tom nekom svom našem pomalo bajkovitom i nerealnom okruženju, ali nam je mnogo lepše nego mnogim drugim ljudima. To je bilo neka oaza, neko mesto gde je bilo toliko pozitivne i lepe energije. Taj dom mi nije bio sad kao to je škola gluma, mislim, jeste gluma, ali mi da smo ovde igrali basket, a sa ovom energijom mi bismo svi igrali basket. I to je više bio neki, kako da kažem, kao neki pokret, kao neki način života, nego što je bio neka dramska sekcija. Svaki dan je ovde bilo neko novo iskustvo. Svaki dan si nešto ili naučio ili si doživeo talas nekih raznih emocija, tuga, bes, plač, stalno kao na talasima. Nikad nije bilo mirno ovde i to je nekako, to nas je, to je kod nas stvorilo taj neki temelj, stabilnost i napravilo je ljude od nas kakve danas jesmo. Ali tu kad dođem, ja stvarno osjećam da tu mogu da kažem sve što mislim i sve kako se osjećam. I da mogu da napravim budalu od sebe, da se smijem, da plačem, da vrištam, da nekako mi neko kaže, bit će sve u redu. Dobro je kao, normalno je što se tako osjećaš. Zato što kad se družite sa decom, vi negde zaboravite da kalkulišete, zaboravite da se folirate, tako dalje, jer ovde je kod nas komunikacija u smislu kad si tužan, ti si tužan, kad si srećan, srećan, kad ti se plače, ti plačeš. I onda si ja u toj meri navikla na tu jednu vrstu neposrednosti i iskrenosti u ophođenju. Mi to igramo svake subote. Asocijacija. Predstava. Da. Šta snimaju oni sad? Film! To! Predstava gde ja igram gost. Čvrk! Lepo rečeno, ali smo malo onako... Umetnici... Ne, kao... Debili. Da, čiji? Slanje debili. Da. Mi ona kuva... Neko se napio. Drugi januar! Drugi januar! Petko! Ne bre! Drugi januar! Ali? Žurka! Za drugi januar! Januar. Čuvene žurke, prvi ili drugi januar, reprize. Ovdje je uvek bila najbolja muzika, da, znači, definitivno. I ovo je jedna od retkih žurki u gradu na kojima si igral. Mi smo ovdje igrali, ono, to je onako, terapijski smo igrali. Slaja DJ, muzika koja se vrti jedna ista 15 godina i svi znamo šta je sljedeći i svi znamo kako igramo i eto. Ono, Blues Brothers, Everybody Needs Somebody, posle toga ide Aretha Franklin, Think. Sve te, to je sa kasete, ta traka se izlizala, ta traka, to više da se ne zna, više ko šta peva na toj kaseti. Mislim da je Tanja Banjanin pevala onu pesmu Ja činim sve, ali tako? To je pesma s koje Slaja, to se znalo, to je trenutak kad Slaja pusti pesmu, dođe na scenu i ona ima svoj deo, svoju scenu, zapravo svoju predstavu, ona sama to odigra s tu pesmu, uživa. Ja činim sve, ne brzi me. Nađem sam, hoću da znam, ja činim sve, ne mrzi me, ne znam da li gubim te. Sjećam se, kad smo bili sedmi razred, mi smo prvi put dobili dozvolu da dođemo na žurku. Jo, majko mila, šta je to bilo? Mi smo se, jao, izbezumili, idemo na žurku. A nas je bilo dosta te generacije, 84. godište, u tom trenutku nas je bilo 13. i koji smo bili isto godište, i onda mi smemo da idemo na žurku, mi ko pilici, onako zajedno, samo što se ne držimo za ruke pod boje, idemo na žurku. Simpatisanje je van doma, tu smo svi drugari, mada smo neki to kršili, ja ću da vam kažem posliko. To je meni bilo, da odem na tu žurku. Stoji šta? Kako? Pored pića. A, stoje povrćem. Celer. Celer, išto da ga repu. Morate svi da jedete, ste pili celer, išto da ga repu. To nam je nudilo da jedemo, da ne prestano, da se ne napijemo i da budemo zdravi, šta ja znam, to niko, nikad nisam probao to, nikad. Zašto nisi pio i onda... Samo se ne sjećaš, rad si bio pijan. Nisam da probao. Morao si da probaš, svako i mora da probaš. Foro ti je dala to. Đole, to najviše. Da, da ti upacilom piću. Ja u stvari uopšte ne znam kako su nas roditelji puštili da dolazimo u Dom omladine. Mislim, Slaja je bila sve suprotno od onoga što se preporučuje da bude u blizini nekog deteta koje odrasta i treba, ne znam, da se formira u nekakvu ličnost. Kao,
društveno prihvatljivu. Kao sve to, kao, ne treba da se tiho priča, da se bude fin, smeran, da se slušaju stariji, da se ne psuje, da se ne viče, da ne znam, se ne pije, pošto slavio, da se suprotno od toga. I nekako smo mi uz nju takvu postali mnogo bolje ljudi nego uz neke, ono, ljude koji se ponašaju po nekim društveno prihvatljivim, da kažem, principima i koji su tako uštogljeni u kalupu. Za mene su njene reči uvek imale težinu i vrlo često kad bih dolazila ovde, stvarno je ta potreba da sedneš i da ispričaš neke stvari koje su intimne, koje su tvoje, da čuješ šta bi ona sad meni rekla, kako bi me posavetovala. To što je ona psovala nije nama dozvoljavalo da psuje. To što je, ne znam, ona vikala, nismo mi smeli da vičemo. Mislim, nekako, dosta je dobro postavljala stvari. Meni šta je govorila, neće niko nikada da te čeka. Ovaj, u životu to kao dok tebi dođe tvojih 5 minuta ili kad ti hoćeš neki tajming kad imaš da proradiš i da pokažeš ono šta hoćeš. Ovaj, što ja učim vremenom, ali treba, mislim, može ceo život ovdje se uči. Stalno mi odzvanja ta slajna replika u glavi i mislim da me ona onako vodi sve vreme kada se setimo ovoga, a to je ako nešto radiš, radi najbolje što možeš ili nemoj da radiš. Nema, ne znam, ne mogu i neću. Kasnije dodato nisam u mogućnosti i šta sve ne. Ali ovaj, ona je to priča zazvao zato što je verovala da niko od nas ne zna šta može dok ne proba. I ovaj, to se u 99% slučajeva ispostavljalo tačno. Mi pričala o tome šta bih želela. Pitala me je, kaži malo šta bi ti sad želela, šta bi ti sad htela kao ovog leta da radiš, devišta. Rekao, ja bi tako putovala, ali nema pare, ne znam, i tako i pričamo nešto. I još neke tako intimne stvari vezane za ljubavi. I onda sam pomislila, Bože, zašto nismo češće ovako razgovarali? Ali ne pogodi se ti trenuci, nas je bilo mnogo, mnogo ovde. I onda mi je ona rekla, ma, znaš šta, sedi s nekim u kola nek te odveze do Londona, a posle ćeš da vidiš. Mislim, polako, znaš šta, kao, uradi šta hoćeš, idi gde ti hoćeš, sad je trenutak, ako misliš da to treba, tako kao, tako i uradi. I onda sam razmišljala o tome da li su mi nekad roditelji tako nešto rekli. Kad mi klinci navrše, ne znam, završe srednju školu, pa onda se desi da odjednom petoro, šestoro njih ili ode u Beograd ili u Novi Sad ili negde na studiranje i odjednom od dramskog studija ostanu mi samo najmlađi. Odjednom vi ostanete sa klincima koji imaju 15-16 godina, a treba da napravite predstavu dramskog studija, znači neki ozbiljniji tekst, i onda ne možete da im date da igraju 50-godišnjaki ili tako neki ljudi, nego morate naći te tekstove gde otprilike je nešto njihovog uzrasta, gde su problemi njihovog uzrasta ili gde su likuju u skladu sa njihovim godinama. E, to je najveći problem, ili odjednom ostanete bez pola repertoara. Iako ona to nije ni pokazivala i ona je naravno bila strašno radosna zbog svih nas koji smo odlazili, da kažem, uspešno odlazili. I bila jako tužna ako neko ne uspe, ali ja znam da je to nju sve jako pogađalo. Ovog su bile neke knjige ili neke male novčane pomoći. Ona je ugledala da nekoga isprati onako na maksimalno i ono i kad je mogla i kad nije mogla, mislim da onako, ovaj, kao neka mama, mislim. Tako da bilo je uvek emotivno. To je bukvalno bilo odrastanje. Dok jedna generacija odlazi, pušta drugu da odraste na neki drugačiji način. Ne znam ni zašto ona to podnosila tako teško. Možda je mislila da se ti ljudi neće vraćati, da će je zaboraviti, što se, koliko ja znam, ni sa kim nije desilo. Preko leta zna se da se dešavaju silne radionice na temu scenskog pokreta, tehnike glasa, glume i tako dalje, a koje vode ovi moji bivši članovi sada profesionalci. To je dragoceno ne samo klincima koji imaju mogućnosti da vide drugačiji način, drugačiji pristup stvaranju predstave i opšte problematici teatra, nego i meni dragoceno jer ja isto učim, saznajem nove stvari, učim se, skupljam nove informacije itd. i stalno mislim da je to način da se održi kvalitet. Ne smete biti statični, ne smete ostati hermetični u tom načinu rada,
i raditi isto 20 godina. Ima tih ljudi koji su bili u dramskom studiju kad sam ja bila u dečjoj radionici, recimo drugi razred osnovne škole. I sad oni se nisu mnogo promijenili, mislim, oni su samo tad bili za nas nešto mnogo odrasli. I meni je mnogo čudno sad kao, ja sam sad njima čudna što sam ja porasla. A meni je sad na isti taj način čudno što vidim neke male koji su bili ovolitski, koji su sad onako odrasli i ne znam, sad i gledam kako su veliki pa komuniciraju pa jedni s drugima, pa ne znam, kao u nekom su fazonu pa se oblače ovako, pa se oblače onako, pa neki su i viši od mene, mislim što je nemoguće jer sam ja uvijek bila najveća. I onda mi to nevjerovatno kao što sad ja imam isti trip prema njima kao što su, ne znam, Miloš Đorđević, na primjer, oni su imali vjerovatno prema nama. Kao kako sad ta deca ovolitska sad su odjednom tu, nešto pričaju sa nama. Ja bez obzira što vas ne znam i što vas prvi put vidim, ja osjećam da mi imamo nešto zajedničko. Kad, na primjer, dođemo u kontakt sa starim članovima koji nismo mnogo dugo videli ili smo videli nekoliko puta u životu, i dalje imamo taj neki čudan, prisan odnos sa njima, kao da možeš da razgovaraš sa njima i imaš poverenje u njih, i ako ih nisi jedno puta u životu, imaš taj neki odnos sa njima da su oni odrasli ovde i da si ti odrastao ovde. To su genijalni ljudi, to su ljudi koji su institucije, koji su najbolji u svojim poslovima. I to je veoma fascinantno da ti sa takvom osobom sediš, ne znam, piješ kafu, pričaš o dečačkim problemima ili ne znam ja, jer oni su sasvim prirodni i normalni, kao i mi, bez obzira šta god, kakav god uspjeh imali u životu ili bili neka veličina u nečim očima. Oni su ovde jednostavno mi. Preko 20 mojih klinaca je upisalo Akademiju u Beogradu, Novom Sadu. Neki su već poznate imena u tim pozorišnim krugovima, neki još studiraju. Ima, pored glumaca, imamo i dramaturge i kamermane, reditelje, tako da, a ono što je najljepše je da sva ta deca su ostala u kontaktu sa mnom i rado se vraćaju, ne samo kad ih ja pozovem, nego i inače. Bukvalno slaja. Ako je pratiš i ako si dovoljno dugo tu, menja čovek u pogled na svet. Svesni ili nesvesni, jedni na drugi utičemo, pa im ja prenesem neke svoje iskustve, neke svoje moralne, ajde, da tako kažemo, ili životne stavove, onda jednostavno stopi nam se način razmišljenja, jer verujem da ne bi ostali tako dugo sa mnom kao što su neki ostali, da nismo na nekoj sličnoj talasnoj dužini. Ti misliš da ona stvarno ono stvara svoje klonove? Kod nje se znalo šta sme, šta ne sme. Ako ti nećeš da razmišljaš kao ona, idi odatle, šta ćeš mi? Ali i ti sad misliš kao, gledaš i kao, pa da, ovi ljudi moraju da razmišljaju kao ona. Ali to su neke stvari o kojima svi ljudi moraju da razmišljaju isto. Ne možeš ti da budeš kod Slaje ako hoćeš da biješ cigane. Ne možeš da budeš kod Slaje ako ćeš da, ne znam, slaviš ratne zločince kao heroje ili ako ćeš ne znam šta da radiš. Ako ćeš to da radiš, idi kod nekog drugog ko će to da trpi, jer to svi moramo tako da razmišljamo. To nije stvaranje klonova. Ona je stvorila neverovatne individualce. To su samo individualci. To koga god da sretneš ti vidiš, to su sve različiti ljudi. Ali smo o takvim stvarima svi morali da razmišljamo isto kao što bi svi i trebalo. I van dramskog studija. Stvarno mi je ona, onako, 50% me je ona izgradila kao ličnost. Dakle, sve sam naučila, ono, što nisam od mami u školi i ostalo sam sve od nje i uopšte od svih. Šta se desilo sa Slajom? Otišla je gore, ljubavi, kod baka njene. Gde gore? Gore na Nemcu. Kako? Pa lijepo. Pa nema on na raketu. Pa nema, sine, onda se sadruži sa baka njenom, znaš što smo pričali. Umrla je. Pa jeste, ljubavi. Ali vidiš da je još uvek živa, kad mi svi pričamo o njoj i obožavamo je. I još uvek radimo predstaju ovde i družimo se, jel' tako? Jel' ti se čini da je Slaja tu na misli? Pa, ne baš. Poziva se Slaja. Što? Ja! Pa da pevaš ovo! Thank you.
Otišao je neko koje, koje svakog od nas strašno dobro poznava. Ova priča nosi me. A za Slavine prihvataš da, da je mogla da bude žena koja će sad kao biološki nestati? Tako da svaki put mi je sramote da izgovorim, mislim ne sramote, nekako mi je glupo kad kažem, da kažem kao pokojna Slavina, mislim nekako mnogo mi je, ne zvuči mi realno tako da izgovorim. Nemam osjećaj da je nekako da je ona sad otišla. Ja tačno mogu da zamislim šta bi ona rekla na neko možda kao neki komentar na nešto što se dešava. Neverovatno koliko mi u tom smislu ne nedostaje. Svako od nas nosi po neko parče Slavinog duha gde god bio sa sobom, tako da mislim da je to dovoljno. Mislim da je ona tu da ne osjeća i zna. Slaja je tako postavila stvari da nije ona gradila sebi spomeni, pa da se s njom sve sruši. Ona je izgradila instituciju za sebe. Ona je izgradila nešto za šta, možda svesno, možda nesvesno, ali je izgradila nešto što može i tekako poslednje da živi. Biću s njima u svakom slučaju sve vreme, duhom ako ne fizički. Njihov uspeh će biti i moj uspeh i uspeh dečje pozorišne radionice. Plivaju u noćima, vidim jedan novi trag.